Ajde. Hajde. Hajde, hajde. Bekaj kuć. Ko je pobednik ovde? Ajde, ajde! Ajde, ajde! Здраво! Здраво! Вие сте победникот на денешната Ultimate борба. И како се осеќате после оваа прекрасна победа? Извините, малко да вам кажа. Я не искам тук, али аз съм дошъл да се културно спроводим. Nisam došao da pobedim, kutno da sprovedem. Може мало гласнije. Molim? Може мало гласнije. Može. Ajde, да вас чуем. Ja nisam došao za pobede, ja sam došao za kulturni napredak. Da. Među tome, razumeš, ne tome komšija. Tako, o tome. Ja sam došao da se kulturno raspoložim i hvala Bože, pobedio sam. I bio sam najjači. Ali, u čemu što sam najjači, to može da sami rezultat kaže da sam iskusni. Ne? Sad malo. Da? Šta će pričate s protivnikom? Sa protivnikom više taj protivnik više nije više protivnik. Možem da predizvičujem neki drugi protivnik. Taj protivnik više nije protivnik. Dobro, da li mislite na nego nešto bilo je okej ili On je prošla stvar. Mislim na Mike Tysona, ali na ne znam da... Во budućnost. Da, budućnost. Budućnost može da Vladimir Kličko da ga predizvikujem. Može. Ajde. To je втора рунда. Idemo Da li ne ti je predizvik? Mislim da mi je predizvikali, u stvari, apsolutno me nije onako zainteresirao. Apsolutno ne. I mislio sam da možemo da počnemo sa taj protivnik. Uzmimo, skinemo kadminu. I mislimo da možemo da počnemo. Možemo? Može. Daj pušti od te mikrofona tamo i... Studio. Ja sudi, neski ili kako? Mirno. Pozdrav moram, kako počna borba. Beke čuvaju ti, Ajde. Nešto se zatrčuju od trčku. Tebe kaj keći, Opkaj ovdje. Neće nas pravame, opkaj. Ko je ti bio? Opkaj keći, opkaj. Ako zamavni čipro ti opkaj. Ajde ti to.